Zaviri, zaviri. Zdravo, zdravo. Zavrti, zavrti. Na slovo, na slovo. Z. Hajde da nabrojimo što više reči koje počinju na Z. Pridruži nam se. Ponovi svaku reč. Zec. Zub. Zima. Zečevi. Zapeta. Zavesa. Zubar. Zmaj. Zebra. Zmija. Zamak. Zvono. Zlata. Zvezde. Zumbuli. Zrenjanin. Zlatibor. Vežba je urađena u školi Čitaj za 5, a ovo je edicija Čitaj za 5, knjige za lako učenje slova i čitanja. Ako do sada nisi video ili videla naše videe na slovo, idi na naš kanal i pogledaj ih. Ne zaboravi da nas zapratiš na kanalu Čitaj za 5.